Poslednjih godina sve manje posla za zadrugare u omladinskoj zadruzi Pirot. Direktor Aleksandar Tomić kaže da je jedini razlog za to loša ekonomska situacija i globalna kriza. Prema njegovim rečima, još jedan od bitnih faktora je i neupućenost ljudi. Nažalost, poslednjih godina je sve manje poslova za zadrugare, ali ne mogu kažem da je jedini razlog za to loša ekonomska situacija i globalna kriza. Još jedan razlog je neupućenost ljudi. Naime, mali broj poslodavaca zna da je jedan od najisplativijih načina poslovanja upravo angažovanje radnika preko omladinske zadruge. Još jedan od razloga je taj što u malim gradovima kao što je Pirot nema univerziteta, nema fakulteta i samim tim veliki broj mladih ljudi odlazi u veće gradove da studira i nemali broj njih se uopšte i ne vrati u Pirot, nego ostane u tim većim gradovima. Još jedno ograničenje zakonsko je to što prekomenske zadruge mogu da rade sad po novom zakonu koji je donet pre par godina, isključivo učenici i studenti, i jedino u tom slučaju se isplati za poslodavce. Zbog čega? Zbog poreza koji su najmanji u tom slučaju. Ako poslodavac angažuje učenika ili studenta, na neto zaradu kompletan porez je manji od 30%. Ako angažuje nezaposleno lice do 30 godina, u tom slučaju su veći porezi. Trenutno prekomladinske zadruge nisu angažovani zadrugari jer nema poslova u ovom periodu, kaže Tomić. Trenutno, što se tiče poslova prekomladinske, uvek je taj period januar, februar, mart, to su najslabiji meseci, sad polako počinje da se povećava broj poslova, bliži se letnja sezona, to je period kad ima najviših sezonskih poslova. Koji su? Ima raznih poslova u ugostiteljstvu, rad u kafićima, u trgovini, isto kao što sam rekao, to su i razne promocije koje se rade leti. U omladinskoj zadruzi Pirota trenutno ima 50 zadrugara, a članarina na godišnjem nivou je 600 dinara.